Zanimljiva, opasna i samo na prvi pogled neravnopravna borba u ringu. Rogovi će biti na ceni u večerašnjoj emisiji jer ćemo odgovarati na pitanje da li treba oprostiti prevaru. Da ne bude ni laži ni prevare, pazit će sudija Voja Nedeljković. Dobrodošli, dragi gledalci. Kada bi se svi držali 7. Božije zapovesti, večerašnjeg meča ne bi ni bilo. Ali kada već nije tako, argumente ukrstiti borci za i protiv praštanja prevare. Što se tiče našeg generalnog sponzora, stvar je jednostavna. Dijet Plus ne prašta višku kilograma. Tradicija istoka i tehnologija zapada. Dijet Plus, kilogrami minus. Da li ste malkice šarali ili niste? Kako god, dragi gledalci, kažite nam šta mislite. Da li treba oprostiti prevaru? Pozovite, pošaljite SMS za da ili ne na 3838. Prvi, ali ne i manje opasan deo večerašnjih boraca spreman je da uđe u ring. I lepa, i ume da igra i da peva, a i da oprosti. Ona zna sve trikove. Kod nje muškarac igra kako ona kaže. U plavom, praštajućem uglu. Ja sam Natalija Trike Fix i branim stav da prevara može da se oprosti i da svaki čovjek u životu može da pogreši. Natalija Trike Fix! Dobro večer. Izvolite, zauzmite mesto. Ovde, samo malo. Hvala. Od Folkoteka u Nemačkoj, uspešne pevačke karijere u Srbiji, preko učesnika na farmi, pa sve do crvenog ugla u kojem se prevara ne prašta. Ja sam Bata Zdravković i nikad ne bi oprostio prevaru. Bata Zdravković! Dobro večer, Bato. Dobrodošli. Dobro večer. Natalija, vaša protivnica, hoćete doći malo ovde samo na sredinu, da vam kažem nekoliko pravila. Dobro, ja sam već napadnut s njene strane, tako da sam... Vidim da je grizla rukavice. Oštećen. Borba traje 3 runde, svaka runda po 10 minuta. To su pravila. Morate se držati teme emisije, dakle ne možete odlaziti praviti neke digresi na nešto što vas zanima, a nas baš briga, to nas ne interesuje. Dakle, ako vređate protivnika, ne daj Bože, jedan drugo, dobijate udarac ispod pojasa. To da vam je jasno. Ako ne prekinete sa vređanjem, upadate u takozvani tehnički knockdown na 5 sekundi i onda vam pucvalo ovako na usta i onda nema priče. Ako ni tada ne prekinete sa uvredama, plaćate mandatnu kaznu od 1.600.000 dinara. Meni. Dakle, idemo sa fair i čisto borbom. Izvolite, zauzmite vaše mesta. Hvala. Udarac gonga označuje početak prve runde. Natalija, uzorna žena, majka, igračica, pevačica i sve. Kako Natalija definiše prevaru i neka kaže ovome gospodinu ovde šta je za nju prevara? Pa, sad ja branim stav. Mislim da je prevara nešto što treba oprostiti. A koja vrsta prevare treba oprostiti? Pa, znate kako, postoje više vrsta prevara. Recimo? Imate prevaru u poslu, Dobro. na primjer. Dobro. Pa prevaru, ne znam. Dobro, mi mislimo na prevaru u ljubavi, pa znate kako? Ali recimo, ako vaš dragi se pojavi u nekim novinama gde jako nežno svoje usne približava nekoj ženskoj osobi. Dobro. Da li bi mogla Natalija da prođe preko toga ili bi on završio sa tiganjem? Pa, gledajte, to može da bude i fotomontaža. Mislim, danas je u Srbiji sve moguće. Ali ako je malo dublja fotomontaža? Pa, možda je neki krajnik, znate, zub, neki karijes i to. Znači, vi pronalazite opravdanje za muže šta god on radio. Pa ovo je divno, ovo je... Bato, ne daj Bože, daleko bilo, vaša partnerka, isto u takvoj situaciji, priljubljenih usana, jako blizu i tako dalje. Da li je to fotomontaža ili to zaslužuje jednu otkomandu? Kažite, Natalija. Ovako, Natalija i Vojo, prevara može da se karakteriše na više načina. Evo, na primjer, ja to gledam ovako, može da bude nezadovoljstvo jednog partnera u vezi, tako da bi ona možda otišla s nekim da pravi fotomontažu, znači, opet sam ja kriv zbog toga, a ako nisam kriv, ona to radi, onda nikako nije u redu. Druga stvar, postoji, na primjer, pošto ja puno pevam
po Srbiji kad su ove svadbe i tako ta opštenarodna veselja. Požarevac i okolina, jedna pesma kaže gledaj majku, biraj ćerku, tako kažu svi, jer od dobre majke dobra i kći. Međutim, ne mora da bude tačno i to, jer šta ako je genetika, pa ćerka povuče na oca, a otac bio promiskuitetan. Tako da, znači, može prevara da se karakteriše na više načina. Dobro. Natalija, kao Dalaj Lama, kao majka Tereza. Ja je pomenuo prevaru, ona se otkida žena od smeha. Mislim, Ne, volao bi... zato što ja, iskreno da vam kažem, mislim da svaki čovek može da pogreši. Ali zaista, vi zaista ne možete znati šta vam donosi sutrašnji dan. Ja svaki put kažem ne, neću, ali ja zaista ne znam da će se to dogoditi. Otko znam šta može mi kvrciti u glavi. Aha, to je sad interesantno. Dobra teza. Natalija kaže da je spremna da oprosti prevaru, možda zbog toga što ni ona nije možda sigurna, možda i njoj neki kvrc desi. Da li je Bata mnogo siguran u sebe, pa zato partnerki neće da... Pazite, ovo je sad već rebus. Do koje mere čovjek može da prevara? Da li je prevara samo poljubiti? Spavati sa nekim? Nije, prevara po meni znači i flert. Ako žena flertuje s nekim, a žene su, hvala Bogu, rođene i da umeju da to rade najbolje na svetu. A muškarci ne rade to znači? Pa dobro, mislim... Muškarci uopšte ne Ali flertuju, muškarci to ne bi radili da nije žena koja im daju povod za flertovanje. Na kraju krajeva... Pa i vi dajete povod, isto. Svi dajemo neki povod. Znači, ništa jedno bez drugo. Pa, mislim, flirt je normalno. Potroši neki krošek kad dođe da me Pa prekine. ne, polako čekaj. Tek smo Da li postoji opravdanje za prevaru? Koja je to vrsta opravdanja kada je prevara u pitanju? Da čujemo. Pa sad, da li postoji opravdanje? Pa može da se dece, evo ja, na primjer, iz nekog iskustva svojih drugarica, jel, kroz priču, da muškarac nešto želi, na primjer, od žene, a žena to neće da mu da. Jel? Neka poza, na primjer. Poza? Normalno i muškarac to posle traži u nekoj drugoj ženi koja želi to da mu da. A koju pozu je on Pa traži? neku, na primjer. 99. 69, mislim, ne znam. 99 malo bole leđa, ali dobro, razumeo sam. Dobro, Adi, recimo, Bato, ako nije poza u pitanju, dakle, vi sad ne pozirate, vi sedite normalno. Da li kod vas, u vašem slučaju, šta je to prevara? Da li je prevara da ste vi saznali da se, ne daj Bože, vaša partnerka dopisivala sa nekim ili mora da se desi ona situacija inflagranti, dakle, da baš bude neko grčko-rimsko baranje i tako dalje? Pa ako počne da se dopisuje, to je već prevara u najavi. Znači, bit će kad tad. Ne mora tada, za mjesec dana, godinu dana, ali će sigurno biti. Jednostavno, žena, ako želi da to uradi, ona će to uraditi i niko ne može da je spreči. Jednostavno, nama muškarcima da se trudimo da svoje lepše polovine ne dovedemo do toga. Pa i muškarac će to isto da uradi kao i žena, isto. Ali jednostavno, ako ima sve od svog muža, momka, jednostavno, ako je baš onako toliko Pa to je okej, ali šta ako nema? zanima nešto drugo, onda će probati. Ako nema, naravno, slobodno nek ide, ja je podržavam. Podržavate, jel? Pa mislim, ako... Ajmo da čujemo, imamo jednu ženu koja brani prevaru, imamo jednog muškarca koji ne dozvoljava baš prevaru kao takvu kategoriju. Pitanje glasi opšte, da li je gora fizička ili emotivna prevara? Šta kaže žena koja... Pa za mene je lično emotivna prevara gora. Dobro, zašto? Pa zato što, mislim, kada nekoga zaljubiš se, prosto se zaljubiš u nekoga i to je emotivna prevara, a fizička nekako može da se desi slučajno. Slučajno? Pa slučajno može da se desi da te neko Mogu privuče. ja jedan direkt ovako da... Evo ga direkt! Opa! Direktno! Bata udario Nataliju sutra u novinama. Dobro. To je zato što mi izgledala rukavicu malo pre. Dobro, da čujemo. Ovako, okej, naravno ima pravo da kaže Natalija šta misli, to je njen stav, ali ja mislim da je bilo emotivna, bilo fizička, to je jedno te isto, zato što kad prestanu emocije kod muškarca i žene, automatski šta je sledeće? Dolazi do fizičke prevare. Ali šta ako ti se desi? Nema više emocija. Šta ako ti se desi i ti se pokaješ za ceo život, na primjer? Pa ne bi da mi se desi. Ali, Bato, ti ne znaš da će ti se desi. Kako misliš da mi se desi? Me je lepša polovina prevari da ja nju prevarim? Pa sve jedno. Pa nije sve jedno. Nije, kažem, po meni je prevara da li emotivna ili fizička, jedno te isto. Čim prestanu da rade emocije, to je, znači, šta je sledeće? Mora da ga prevariš s nekim, odnosno s nekom. To je, znači, fizička prevara, tako da mu ga nisto dođe. Da li je za prevaru, barem, ajde budemo objektivni, delimično odgovorna i ona osoba koja je prevarena?
Da li tu imate... Naravno. Ja se isto Dobro. slažem i s tim, jer postoje, na primjer, ajde da kažemo, muškarci u vezi koji jednostavno guše na neki način ženu. Ako imaju problema na poslu, ako su u finansijskim problemima, oni jednostavno dođu kući nervozni, sve im smeta, deca. Ako su impotentni. Eventualno to, ako je ono, mislim, šta će čovek, on može da se istrese kući, dođe na ženu, naravno. Kako misli da se istrese? Pa da se dere, da galami i to. Eventualno da baci šerpu. Dobro. Pa Vojo, ne može da se istrese drugačije ako je impotentan, sam si rekao. Dobro, da. I? I jednostavno, hvala Bogu, žena verovatno traži izlaz, pa možda je nađe u nekom drugom u prevari. A šta ako žena traži ulaz? Ako traži ulaz, onda neka ga ostavi i neka odmah nađe u isto vreme jedno i drugo. Dobro, da čujemo šta gospođa Natalija kaže po ovom pitanju. Da li je onaj ko je prevaren u vezi, bilo da je to muškarac ili žena, snosi neki deo krivice ili možda budete, što se kaže, ko malo vode na dlanu, a da opet on ili ona po svaku cenu želi nešto više od vas sami? Pa ne, ja mislim da je za prevaru potrebno dvoje. Zaista, verovatno da postoji da i kod žene i kod muškarca nešto ne štima. Zato ja kažem da sve u principu, ja kako rešavam kod sebe, u kući, u svome braku, da za sve postoji razgovor. Razgovor je onaj koji sve rešava, jeste. Da li može razgovor i prevaru da reši? Pa može. Može da oprosti? Verujte mi, pa može, ako ste velik čovjek, možete sve da oprosti. Kako je vaš muž varao? Moj muž kako je varao? Da. Pa moj muž je varao davno, zaista. Evo, ja sam stvarno jedna prevarena žena. Na početku svoga braka ja sam bila prevarena. I sada sam 17 godina u braku. Ja vam govorim iz svog iskustva. Bravo. Da veliki čovjek zaista može da se desi da u životu pogrešite. Ja kažem, ja zaista ne znam što donosi sutra. Može mi se desi da se ja zaljubim pa prevarim. Može da mi se desi da me neko zaista privuče fizički i da se ja pokajem ujutru. Ali šta se dešava onda u situaciji? Dobro, posle nema kajanja, ali kako da vam kažem, ali recimo vi ste bili veliki i rekli ste da, ja volim mog dragog. Jeste, ja ga obožavam. I on je divan muž i divan muškarac. Divno. A da li, ako bi to vi radili, da li je on spreman da to... To ne znam. To zaista ne znam. Ali ja gledam ono kakva sam ja. Dobro, svaka čast, hvala. Bato, šta vi kažete na tu temu? Dakle, da li vi ne možete, očigledno, vi ste čovjek kompromisa, što se kaže, do jedne mere može, ne držite vašu partnerku po staklenim zvonom, živo je biće, ali zna se pravila dokle ona sme i može da ide. Ako neko ne pogleda tvoju ženu ovako ulicom, mislim, nisam ljubomoran do te mere, kao pošto postoje ljudi, sad ideš u ulicu, neko pogleda ženu, pa hvala Bogu, ako žena lepo izgleda, oči su zagledjene, možda da pogleda, ali mislim, ono, ali što kažu Nemci, samo lassen die Augen sprechen, neka oči govore i ništa više. Da li su osobe koje prođu preko prevare naivne ili mudre? E sad tu opet, to je trik pitanje, možda se odgovori na više načina. Trik je fiks, a ja sam Voja. Pitanje je Voja, da. Dobro, ovako. Mudre, Bato, mudre. Pa zavisi, neke su mudre, neke neće jednostavno da izađu iz veze dalje. Evo ga direkt jedan, Natalije. Dakle, pitanje je isto. Žene su mudre. Žene su mudre i trebaju da znaju da procene kada treba i šta treba. Pa ja se slažem s tim da su žene mnogo mudrije od muškaraca inače. Ali sad, da li su mudre ili ne za prevaru, verovatno i to spada u to, ajde, neka bude. Znači, Natalija, vi ne definišete opraštanje prevare kao naivnost, nego kao mudrost. Divno. Gotovo, kraj runde. Da li poznati mogu i žele da oproste prevaru? Reč poznatih da čujemo. Prevara se može definisati na više načina. Mislim da je prevara i sama pomisao na neku drugu osobu. Već kad dođe do fizičkog kontakta ili bilo kog drugog kontakta, to već podrazumeva da je prevara onako 100%. Tako da može se definisati na više načina i nekako je to jako široka tema. Tako da ja bi mogla da pričam do sutra o tome, ali jednostavno nemamo vremena. Prevara kao prevara, pa mislim da kada žena prevari muškarca ili muškarac ženu, mislim da je, kako se kaže, da treba oprostiti jedno drugo. Mislim da je to meni okej. Glavni uzrok prevare može biti nedostatak ljubavi između partnera, nedostatak pažnje od jednog od partnera, možda i sama neka zabava koja je možda u vezi postala malo dosadno, pa eto, muškarci imaju tu priliku da malo izlete, onako naprave neki izlet i onda bi oni posle da se vrate. Ali što se tiče mene, mislim da tu povratka nema. Ako
Ako ti poželiš da odiš kod neke druge osobe, to znači da ja više tebe ne ispunjavam i to je to. Nema potrebe više za vraćanjem. Ja imam neku svoju onako svoje razmišljanje kao žena kad vara muškarca ili ga prevari zato što ga voli, ali ga ne voli, možda ga ne bi prevarao. Dobro, ja sad imam neku svoj trip, šalim se. Ali uglavnom jednostavno kad osjeti da više to nije to, ga vara ili postoji ono kvrcne u glavi, nešto desi se, joj šta sam se uradila ili ga prevari zbog toga. A mislim da pravila ne postoje, da nema pravila i to je to. Prevara je prevara, da li je fizička, da li je emotivna, ja to ne delim, ja kategorično onako to gledam na to, tako da eto, prevara je prevara. Mislim da je gora prevara fizička nego emotivna prevara, mislim, po meni. Ja mislim da ne postoji opravdanje. Mislim, kod mene ne postoji opravdanje za prevaru, jer kad si u vezi sa nekim, ti se onako trudiš i pružiš sebe, pričam sad o sebi, ja tako to gledam, dajem sebe onako 100%, tako da ne bi mogla da nađem opravdanje ni za jedan vid prevara. Pa mislim da opravdanje za prevaru pa postoji i ne postoji, otkud znam. Po meni to kad se desi, svako može i da se desi, jednostavno u glavi postoji taj neki čip koji kvrcne, ode i jednostavno se desi, a posle kajanja mislim da uvek dođe posle toga šta se sve uradio, ali mislim da je to tako. Da li bi ikad oprostila prevaru? Pa mislim da to je nekako sad sve individualno, da, svi smo različiti, tako da ja uvek se vodim time jedno može da bude greška, ali drugi put više nije greška nego izbor. Tako da ako bi oprostila prvi put, a znam ako nešto uradiš jednom da ćeš uraditi i drugi put, tako da ne bi oprostila. Treba oprostiti prevaru zato što samo veliki praštaju. Pa jeste, samo veliki praštaju, što da ne. Treba, to se desi svima, može da se desi da u momentu situacije događa jednostavno kvrcne, blokada u glavi, svima može da se desi, ali posle toga, ali dobro sad, duga je priča, mislim da jednostavno treba oprostiti prevaru jer veliki praštaju. Dragi gledalci, da li mislite da vas partner vara ili ne? Nije ni važno. Važno je vaš stav. Da li treba ili ne treba oprostiti prevaru? Pošaljite SMS sa da ili ne na broj 3838. Muško-ženska pojačanja su za mušku borbu. Vladao je na dvoru, a i dalje gospodari beogradskim splavovima. Bije ga glas da ima odličan glas, a u plavom uglu veruje u oproštaj. Moje ime je Ćemo, večera sam tu da branim stav da bih oprostio preljubu, jer smatram da je ljudski grešiti. Amel, Ćemo! Zdravo, Ćemo, dobrodošao. Zdravo, Vojo, zdravo, bolje te našao. Lepo ti stoje ove i pridruži se Potrudit ću se, evo, Natalija. tvojoj drugarici u uglu koja brani tvoje stavove i ti njene. Tako je. Stručnjak za igru zavođenja i vrstan poznavalac ljubavnih laži. Sve razume, ali prevaru ne opravdava. U crvenom uglu. Ja sam Natalija Dević i večera sam ovde da branim stav protiv prevare, jer verujem da posle prevare ljubav više ne može biti ista. Natalija Dević! Dobro večer, dobrodošli. Evo sa knjigama, Natalija. Evo, Pa ovo je pridružite se. najbolje što ja mogu mojim protivnicima u ovom trenutku da poklonim. To ćemo da im damo kasnije malo, pošto moramo da idemo u Ok. borbu. Dakle, Natalija i Bata brane boje, ne prevare, a ovde Ćema i Natalija, oni opraštaju sve. Postavljam pitanje novim učesnicima, dok borci iz prve runde imaju prava da repliciraju neiskorišćenim ovim udarcima ili da dopune svog partnera, dakle, kada to žele. Idemo u drugu rundu. Udarac gonga označava početak druge runde. Pitanje, da li je tolerisanje prevare? To predstavlja modern pogled na vezu ili je u pitanju strah od raskida? Kako možemo to da kažemo? Ja mislim da je to pitanje različito za muškarce i žene u Srbiji, pošto muškarac će se složiti da je to moderno viđenje veze, a žena sasvim sigurno neće. Zašto?
Pa zato što su muškarci ovde, čini mi se, skloni prevari, a muškarci također nisu skloni da njihove žene varaju, kao što i žene ipak mnogo, mnogo drugačije razmišljaju o tome. Dakle, čini mi se da su žene manje naklonjene takvim izletima. Aha, dobro. Šta kaže druga strana? Izvini, možda mi ponoviš pitanje? Dakle, da li je tolerisanje prevare moderan pogled na vezu ili je to u stvari strah od raskida? Da li se vas dvoje bojite da raskinete ili ste toliko širokogrudi i toliko jaki pa možete da probate? Pa ne, možda bude i jedno i drugo, ali ja mislim da u životu sve treba praštati, pa i to, jeli? Dobro. Ne mora da postoji strah od raskida. Dobro. Kao što ste prvi rudni pričali, treba razgovarati razgovor, pa onda dogovor. Aha. Tako da... To je rešenje. I ja se ne slažem sa tim da samo muškarci da su drugačije od žene. Ja mislim da i žene varaju isto koliko i muškarci. To je moje mišljenje. Žene verovatno varaju, ali ne u toj meri. A drugo, ovde u Srbiji kako nekako to pitanje nisi? ponosa za muškarca da ima i ženu, pa i bivšu ženu, pa i švalerku. I baš ističu to kao svoj uspeh. Ja mislim da je isto kao i Žene nikako ne rade. Žene rade isto kao i muškarci i mislim da apsolutno je to ravnopravno i ne slažem se sa vama. Dobro, zakuvava se stvar. Da li su oni koji nikada nisu prevarili iskreno verni ili se samo plaše posledica? Šta kažete vas dvoje? Pa ja iz svog iskustva, iskreno, zaista, ja bi se plašila posledica. Prvo imam porodicu. Dobro. I mislim da mi je to na prvo mesto. Aha. Plašila bi se, naravno. Dobro, se vi plašite ili samo imate svoj stav kada ne možete prevaru da oprostite? Meni se nekako čini da kad čovjek počne da razmišlja o prevari, onda treba da počne da razmišlja u stvari zašto. Dobro. Zašto ima tu vrstu želje ili potrebe. Dakle, onda verovatno počinje da voli nekog drugoga. Šta onda u stvari radimo u vezi ako ozbiljno volimo nekog drugog? Aha, bravo, bravo, bravo. A evo, njih dvoje brane tezu da bi mogli da oproste prevaru, da mogu da budu praštači. Koliko je opraštanje prevare iskreno, po vašem mišljenju? Ja mislim da je za neke ljude moguće oprostiti prevaru. Dobro. I verujem da to čine ljudi koji su ostvarili zaista ozbiljnu, stabilnu, dugu vezu, dug brak, koji čuvaju svoju porodicu. Ja to s jedne strane razumem. Ali nekako ne mogu da zamislim da će taj odnos ikada posle toga više biti isti. Dakle, evo, svako neka pođe od sebe, koliko može da prosto oprosti u suštini, da nikada ne prebaci, da ne sumnja ponovo, da ne bude ljubomoran. Dakle, to je ono glavno pitanje, koliko će ta preljuba u stvari zatrovati buduću vezu. Šta kaže Ćemo na ovo? Da li bi mogao da se složi ili ne? Pa ne mogu da se složim. Recimo, opet, nekako je drugačije kada imaš brak i kada si slobodan. Ja sam slobodan, bio sam prevaran, opraštao sam, zato i branim stav da treba oprostiti. Naprimjer, ako prijatelju nekom oprostite zato što vas je, ajde, koristim jedan žargon ovako sa ulice, zavrnuo za novac, ne vidim zašto ne biste oprostili osobi koju volite. Nekako mi se čini da je teško živjeti s tim posle toga. Zašto? Pa evo, upravo to sam i rekla. Dakle, ne mogu da zamislim da posle toga više nema sumnji. A ljubav možda bude još veća. Ali šta ako se taj muškarac promenio? Ako je shvatio da je pogrešio, ali šta onda? Ali je taj što je zavrnuo za novac, jednostavno zavrnuo te, pa mislim ne živiš s njim u buduće. Baš zato, njega ne voliš. Njega ne voliš, a ti si buduće. pored osobe za koju si se borio, koju si se udvarao, koju si kupovao cveće, koju si obarao s nogu. I svaki put kad ta osoba pogleda u nekog drugog, pomislit ćeš zbog čega gleda u tog drugog. A jel treba staviti am ovako? Ne, naravno, ali ne treba varati za početak. Ne, pa ne. Dobro. A da li je, dragi moji, evo da vidimo tu Ćemo i Nataliju, da li je fair oprostiti partneru, na primjer, evo pitam u ime njih ovde, a onda to koristiti kao argument u svakoj raspravi u budućnosti? Da li to može da se desi? Pa ne treba, naravno, ne treba argumentovati to, ali jel, nije baš da nije. Mislim, evo, moram da se složim sa Natalijom. Smo negde, da. Ali, recimo, ja sam bio u toj situaciji i kada dođe do nekog žustrog razgovora, uvek dođe, u vezi, u braku, uvek sam se trudio da ne koristim to, jer smatram da kada nešto oprostite ili nešto uradite nekom čoveku, ne treba nabijati na nos.
ne treba nabijati na nos. Tako je. Dobro, ima nekih stvari koje se nabijaju na nos, ali o tom potom, što se kaže. Da, postoji toga. Ali, evo, s ove strane koja je ovako malo, da kažem, ortodoksnija, tvrđa strana. Ko je vas povredio pojedinačno? Nije bitno. Bato. Nije. Čim je tvrđa strana, onda je sve okej u braku i u vezi. Jel' tako? Zavisi od toga ko je primao. Dakle, da li je vas neko mnogo povredio u životu? Pojedinačno vas pitam, obzirom na to da nemate zajedničke veze, osim ove teme, pa ste vi od tada uplašeno reagujete na to da sve što vam liči na to u životu, podsjeća vas na situaciju koju ste možda preživjeli? Ja sam tako rođen, evo Nataliju. Dobro, da čujemo Nataliju. Vi nećete verovati, ja uopšte nisam ljubomorna osoba, ali suštinski ne volim da rizikujem. Sad, naši protivnici su gotovo sveci, dakle oni sve razumeju, mogli bi da oproste. Ovo, evo kao, 30 sekundi. Ovako, rekla je da smo mi sveci, jel? Gotovo. Gotovo da smo sveci. Sad ovako, malo mi je pobegla misao, zato što teo sam nešto da ti kažem. Jel možeš samo da mi ponoviš to što si rekla, tu rečenicu poslednju? Ne, ozbiljno, ponovi mi rečenicu. Rekla sam da nisam ljubomorna osoba, ali da ne volim da rizikujem. Zato sam digao udarac. Znači da ne voliš. Svako ko voli, taj je ljubomoran. Bar malo. A laže da nije. Bar malo. Svako ko voli, taj je ljubomoran, laže da nije. Koje, da li da bacam ili da odgovaram? Pa možete da odgovorite, zato što ako i bacate, ja posle moram da skupljam, a i leđe me bolje boju u ruke. Bole, dobro. Dakle, da čujemo. Ja moram, evo Natalija da kažem, ja ne branim sada prevaru kao prevaru, treba sada varaš svaki dan, 25.000 puta. Znači, ako ti jednom u životu desiti se da te neko prevari jednom, možda je u tom trenutku, eto, bila neka njegova slabost. Mislim, nebitno, moja, tvoja, nečija. Ali ne kažem da treba 20 puta da opustiš. A da li onda treba ostati ako je ta slabost se pojavi? Neki put malo šećera i vodi prođe slabost. Ne mora se spava sa nekim baš. Ali Bojo, ko može da ti garantuje da ti to nećeš uraditi? A gde ja se svijem, gde je ovde zdrav razum u toj celoj situaciji? Dakle, to je po meni mnogo važnije pitanje. Strasti rade, sve to u redu, ali odrasli smo ljudi, pa onda stanemo pa negde procenimo. Šta ćemo učiniti? Ali upravo pričamo o tome, da sam ja mlada ušla u brak. Znači, mlada sam ušla u brak. Pre 20 godina, 17 sam ušla u brak. Znači, vi u mladosti ne razmišljate isto u 20. godini i u 40. godini. Pa ja vam o tome pričam. Ali pričamo sad iz nekakve generalne pozicije. Naravno da nije isto. A ovo što smo rekli na temu ljubomore, ja nekako ljubomoru definišem kao jedno prilično negativno osjećanje. Da, dakle, da volim svog muškarca u tom smislu da mi je svaki njegov korak važan, da sve što on radi ja volim, poštujem i cenim, to je jedna stvar. Ali da ga proveravam i da ga sumnjičim, a ja to zovem ljubomorom, ja to ne volim da radim. To mi nekako izlazi iz konteksta poštovanja. Ja mislim da vi niste iskreni uopšte. Da vam kažem... Naravno da me zanima. Zašto da ne? Jer sam se borio za tu osobu i želim da budem sa njom. I zašto da me ne zanima ako... Ali ja to upravo kažem, samo ne držati u kavezu. Sad se vraćate na onaj moj jam. Mogu da prekinem ovaj... Evo ga, Bata Zdravković udara kroše. Ljudi moji, vidite ovako da vam kažem, za sve u životu je potrebna mera i mnogo veći i pametni umovi su to rekli. Nebitno, ajde sad je tema ljubav, ljubomora, veza, prevara. Mera u svemu, u braku, znači kad si ti tolerantan maksimalno, kad imaš mere u toj nekoj određenoj dozvolji zdravoj, ljubomore, sve mora da funkcioniše. Ali ako već žena krene da razmišlja o nekom drugom ili muškarac pak na drugu stranu, tu više nema, vraća se na prethodno pitanje, emocije su polako počele da blede i jednostavno bolje to prekinuti i krenuti nikad nije kasno. Bolje da neko drugi ne trpi. Da li nešto ima druga strana doda na ovu temu? Ništa, ja mogu samo da kažem jedan primjer, moji prijatelji koji su se razveli posle 20 godina braka, recimo, nisu imali odnose nekih 3-4 godine. Žena je našla partnera i ispala je, uslovno rečeno da se grubo izrazim, kurba. U čemu je tu problem? U muškarcu je problem. Znači, mi smo ti koji treba da malo vodimo računa. O ženama? Naravno. Dobro. Naravno, i iz tog razloga zastupam stavove, jedan od razloga zašto treba oprostiti prevaru. Dobro, svaka čast. Završena je druga runda. Šta naš narod misli o praštanju prevare? Da čujemo, narode, kažite nam šta vi mislite o tome. Prevaru? Kako da je definišem?
lepo smišljeno lukavstvo, mislim, ne znam kako bi je definisala drugčije. Prevara, a ne znam, loša stvar. Kao izdaju. Kao bilo šta što iznevari moje poverenje. Grozno. Kako je definišem izdaja? Prevaru ne definišem nikako, a niti želim nekoga da prevari, niti bi volela da me neko prevari. Pa sve zavisi kakva je prevara bila. Da li je bilo baš stvarno prevare ili je samo eto neki izlazak, pa sad... Znate, kao hrišćanka bi trebalo sad da kažem da je prevara i kad mislite na nju i da je greh. Ali je u ljudskoj prirodi i to. Oprostio bi prevaru dok ne ufatim ovoga drugog. Naravno da ne bi oprostio. Ne bi oprostio prevar. Da. Zašto? I zašto? Pa zato što svi prevare ponekad nešto. Ne mogu da imam kriteriju jedne za sebe, drugi za druge. Ne. Zato što jednom kad se izgubi poverenje nema smisla nikakav dalji odnos. Nema tu opravdanja. Tu ne može da postoji ništa. Jednostavno, ja to ne bih nikada učinila i onda smatram da ne bih mogla da živim dalje sa tim i da tom nekom dalje verujem. I onda to više ne bi bilo ni lepo, ni korisno, eto. Zašto da ne? Znate, život je jedan i tako dalje. Ne bih dozvolila da moja deca ispaštaju radi toga zato što je tata sebi dao malo oduška i tako dalje u tako nekom stanju u kom nije uopšte svestan šta čini. Znate? Pa bi. Jedan, više puta ne. Sada da, ali u ranijoj mladosti nisam mogla. Sada bi nekako možda i prevazišla to. Sve zavisi u stvari koliko vam je osoba koja vas je prevarila važna. Ako je dosta važna, onda teško je. Mi smo ipak Balkanci. Nikad. Pa nema potrebe opraštati tako nešto. Mislim, pa da. Mislim, oprostite jednom, to će se desiti sljedeći put ponovo. A ne bi taman posla. Da oprosti. Možda bih oprostio. Sve zavisi od okolnosti. Koliko sam dugo u vezi, da li je možda neki faktor uticao na tu prevaru, alkohol, da li je možda moja nepažnja prema toj osobi, pa je ta osoba probala na drugu stranu, ali ako je neka duga veza, onda ne. Pošaljite i vi, poštovani gledalci, vaš stav. Da li treba ili ne treba oprostiti prevaru SMS-om za da ili ne na broj 3838. Ko zna, možda promenite mišljenje do kraja emisije. A kada je u pitanju vaša vitka figura, spajanjem istočne tradicije i zapadne tehnologije, naš generalni sponsor pouzdano smanjuje višak kilograma. Dijet plus, kilogrami minus. Poslednja runda. U trećoj rundi pitanja se postavljaju svim borcima. Svi mogu da repliciraju svojim neiskorišćenim udarcima koje imaju i mogu da dopunjavaju svoje partnere ukoliko dobiju reč. Počinje treća runda i sada vidimo kom opanci Tom i Jerry ili da vidimo kom opanci da bude... Neko će pobediti, da vidit ćemo, zavisno se od glasanja. 388 i od Breda pita. Da vidimo ovako, da li je stav da je prevara neoprostiv čin, bez obzira na okolnosti, ispravno razmišljanje, to je da li oni koji stalno praštaju, da li ste vi stalno praštali ili ponekada? Ajde da se vratimo vašoj strani koja je inače sklona oproštaju. Da li neko možda zlopotrebi to vašu, da kažemo, dobrotu i to što ste toliko široki možda praštate? Pa nemam pojma, ali ja iskreno da vam kažem, ja se osjećam mnogo lepo. Vi se osjećate ispunjeno. Osjećam se prelepo, predivno, ispunjeno kad oprosti. Mislim da je to, da samo veliki ljudi opraštaju, da je to zaista nešto... Dobro, da li ispadu i oni u vašem uglu, obzirom da ste vi malo tvrdokorniji u tome i da mislite da nema nastavka? Kada veza počne da se kruni, čvorovi kada nastaju, obično je ružno. Da li oni su za oni vas naivčine zbog toga što praštaju? Pa ne, u svakom slučaju, ja samo kažem da svako ima pravo da ima svoj stav i može tako da razmišlja. I neka razmišlja tako, ali nemoj da ga nameće meni jednostavno koji ja to, ajde sad se borimo oko toga, ne razmišljam tako. Dobro.
Šta kaže naša takmičarka? Ja mislim da prosto treba razmisliti pre svega. Dakle, kao što Dobro. za bilo koju drugu stvar u životu razmišljamo pre nego što rešimo da je učinimo, valjda i za ovu koja je toliko bitna za jednu vezu i za onog drugog čoveka. Dobro. Dakle, to je pitanje stvarno poštovanja i ne samo morala, nego poštovanja prema emocijama svog partnera. Vi živite sa tom osobom, dakle, volite, nameravate da živite valjda ostatak života sa njom. Pa valjda ćete sesti da razmislite pre nego što uskočite u drugi krevet. Eto, to ja negde A da mislim. Natalija pređe kod nas, pošto je mislim da je na našoj strani bilo u poslednjem Imamo dve Natalije, imamo dve Natalije. Jedna Natalija zastupa tezu, dakle, gospođa Natalija Dević, da nema opraštanja prevare, a druga Natalija iz Trike Fiksa kaže, ljudi, ljudski je grešiti, može se oprostiti. A zar nije rekla malo pre da treba razmisliti? Da. Razmisliti pre nego što čovek dođe dotle da se uopšte bavi pitanjem da li oprostiti prevaru ili ne. Pa nisam razumeo izlaganje, ali svakako treba razmisliti, jel? Hvala. I kada se to desi, treba razmisliti. Dobro, treba. Ljudi moji, lepo, hvala. oni zemljaci pa se ne slažu, u stvari krompiri su zemljaci sa istog podneblja pa se ne slažu. Ja sam mogu misliti, Crnogorka, malo sam i tvrđa u isto tom Berane, stavu. Berane, jel tako? Ne slažu se. Pa šta da radimo onda Natalija i ja? A da li, evo, pitanje za vas, dakle, ovde za Batu i drugu Nataliju, da li prevara može ponekad da ima i pozitivno delovanje na vezu? Misliš da stimuliše vezu malo za ono? Tako ljudi pitaju, kažu, nas je, čuli smo, pročitali, ne u delima baš svim, i kod vas, ali i kod nekih, kaže, prevara nam je učvrstila vezu. Da li vas dvoje verujete? Tek su onda videli da se mnogo vole kad su probali jedno i drugo da preve, jel? Na to misliš, ja? Ne. U stvari, najbolje im je s njima samima zajedno. Da li je prevara može da učvrsti vezu? Pa ja se s tim ne slažem. Da li prevara može da učvrsti vezu? Ako veza nije dovoljno čvrsta da dođe do prevare, vrate, šta više da je učvrsti kad proba. Pa dobro, jedino ako ona lošiji bude, pa se on vrati. U pravu je bio moj muž, šta će mi ovo? Jedino da nađe nekog takvog. Natalija, da čujemo šta vi kažete. Ja sam napisala knjigu na tu temu, 100 najčešćih muških laži i zašto se govore ženama, inače naslove Sve je to ljubav. Ovo je jedan od omiljenih muških argumenata da postoji mogućnost da u stvari prevara učvrsti njihovu vezu. Tako da, kao žena, šta da kažem? Ja mislim da je to glupost, otrcana olimpijska fraza. Jes, isto kao i ono pred razvodom. Pa ja sam malo pre rekao u drugoj rundi da može da učvrsti. Zašto ne može? Otrcana olimpijska fraza. Dobro. I mislim da sam objasnio sad. Dobro. Natalija? Ja isto tako. Dobro. Ne bi bila na ovoj Ona je strani. ostala sa svojim mužem, a prevara je bila pre godina, je li tako? Da. Da, Natalija je rekla da je bila jako mlada u tom Jeste, trenutku. on je bio jako mlad. I on je bio jako mlad. Ali ja sam u glavi bila mnogo zrelija, ali prosto eto desilo. A da li to onda znači da oni što češće treba da se varaju da bi bila... Ne. Ali kažem, eto desilo se. Šta bi bilo, na primjer, da ja nisam oprostila? Šta bi bilo, a imam predivan brak već 17 godina. Možda bi bio neki bolji brak. Imam predivan muža koji me obožava, koji mi... Znači, sve želje ispunjava i non stop je sa mnom, 24 sata je sa mnom. Ali ne biste to sad učinili. Ne, sad je stvarno S ovom pameću ne biste, verovatno. Ma možda, ne znam. Ispade sada mi, ako bi uprostili prevaru, možemo da dovedemo, da žena dovede ljubavnika i da živi sa nama i tako, pa nije tako, nismo baš... Da se razumemo, nismo baš toliko otvoreni, jel? Mislim da nismo. Mi to nismo rekli. Nismo Pa to rekli. nismo, ne može da dovede ljubavnicu. Ako ste vi toliko moderni, pa planirate možda bi. Može žena da dovede ljubavnicu, da. A što se ne prevari da kaže da dovede ljubavnicu? Dobro. Da li je veza u kojoj jedan partner bio neveran, osuđen na neuspeh po svaku cenu? Nije. Ovo je već... Ma nije. Evo, ja sam dokaz da nije. Nije osuđena za neuspeh, osuđena je na uspeh. Ja sam uspešna žena, imam uspešan brak. Da, šta kaže druga strana? Pa to je jedan slučaj u redu, ja znam da je Nije Natalija... jedan, ja sam u vezi ostao još 2 godine posle toga. I raskinuli smo zbog neke 10. stvari. Eto. Šta kaže Natalija? Kažem I da ne treba bi volala da praštati ženama. probam. Znači, dva slučaja. I muškarcima. Treba ženama I praštati. muškarcima. Ženama treba uvek praštati. Kaže. Hvala lepo, evo, to je to. Molim aplauz. Ne prevaru. Hvala. Ali ne, kaže ne prevaru. Oprostiš joj nešto drugo, ali ne prevaru, mislim, kako to? Sve mogu da oprostim, samo to ne. Dobro. Kažem da ne bi volala da probam, ne bi volala da Morate se da nađem malo- u situaciji da moram da donosim tu odluku. A, dobro, bravo. Znaš kako, mnogo smo otišli sad. Dobro. Jači smo u poenima, pa mora malo da... Ma niste. Da li će osoba koja jednom prevari to učiniti ponovo ili je pouzdanija jer se pokajala i zna koje su posledice? Da li ste imali sa tim slučaj? Ja iskreno mislim da ću učiniti ponovo.
Ko jednom ukrade, ponovo ukrade. Ko jednom prevari, ponovo prevari. Čini mi se da je tako. Ne mora da znači. Ne mora da znači. Opa, evo ga, Ne mora da aperkat, znači. evo ga, aperkat. Iz ličnog iskustva govorim, ne mora da znači. Jednom jeste prešao granicu, I nikad više. posle dobio šenge, pa je mogu da ulazi kad doći i ne. Dobro, da vidimo, da li to možemo, da li možemo to tako da tumačimo, ili, dakle, da li neko ko je sklon, a šta da radimo sa emocijama? Nama se ona sviđa, vama se on sviđa, teško imate, ali ta osoba negde vrluda, ali vas voli, ali Ma, ljubav pomera granice, ljudi, ljubav Negujte sve te može da simpatije, ali se promeni. vratite kući na vreme. Mislim, to nekako verujem da je moguće. Dobro. Koga kriviti za prevaru? Svog partnera ili onoga koji ih je zaveo? Ja sam za to da ne treba neko ko je zaveo, znači treba Ali truditi sebe. najčešće kaže muškarac prebio ljubavnika svoje žene. Pa to je neka bolesna muška ljubomora, sujeta, ne znam šta, jednostavno šta mu on smeta, brate. Ako ona rešila ga prebi s njim, što je on kriv? Znači treba s njom da reši problem, kako god on to, da li će pričom ili će, mislim, ženu, stvarno ne treba udarati i dići ruku na ženu, što kažu, ali zato mogu. Šalim se, jednostavno, ja, na primjer, čoveka, ne daj Bože, ne bi ga u životu... Ako bi on došao da se meša, da on brani nju, onda bi zbog toga možda ne nasrnuo na njega, ne bi ga počistio ko metlom. Počistio bi ga ko metlom. Da. Ovdje već imamo malo dozu agresije, ja se izvinjam u ime gospodina Zdravkovića. Daj peškir. Šta kažete vi za? Dakle, ta osoba koja zavodi vašeg partnera isto ima neku dozu krivice ili ne? Možda namerno hoće da vas na taj način... Njena namera je jedna stvar, ali znate kako kažu žene koje zavode tuđe muževe, ne može se ukrasti ono što nije bilo tu da se ukrade, što nije raspoloženo da se da. Dobro. Tako da onaj ko je rešio da popusti pred iskušenjem, taj će da popusti i onda je ova druga osoba u stvari jedan slučajni uzorak koji se tu desio, jel? U pravo vreme ili u pogrešno vreme na pogrešnom mestu. Tako da ne vidim da je samo ta osoba ili samo ona druga. Dakle, tu je negde. Ko je gori, žena koja vara muža ili muž koji vara ženu? Ma isto. Isto? Isto. Dobro. Da li su muškarci prirodno skloniji prevarama? Pa po nekoj statistici ja bih rekao da jesu. Muškarci. Šta kaže Natalija? Po statistici definitivno jesu, ali ja mislim da ne postoji ništa u genetici što tera muškarce da budu brojčano nadmoćni u prevarama. Postoji u tradiciji, postoji u vaspitanju. Dakle, mi jesmo tako društvo koje negde dopušta prećutno muškarcima prevaru, pa u tom smislu i žene su sklone da zažmure na jedno. Slažem se s Natalijom da, na primjer, u istoj meri žene isto mogu da budu u velikom broju te koje varaju. Sve to meni isto, i muško i žensko, isto varaju, isto sve rade. Da li je dosadan seksualni život u braku ili vezi opravdava povremene izlete, odnosno... Krivinu. Na to pitanje Natalija odgovara. Pa ne. Pa ja nemam sa tim problem. Ne. Da li? Šta vi kažete? To je dosta složeno pitanje, ali neću... Nije složeno, seks je u pitanju, ljudi. Molimo da. Samo seks. Ako je dosadan seks, aj čao. I da zaključimo za kraj, da se gledaoci još malo odluče. Da li bi trebalo oprostiti prevaru i zašto? Kratko, izvolite. Zato što veliki ljudi opraštaju, zato što to svakome može da se dogodi. Dobro. Zato što treba oprostiti i zato što je ljudski praštati. Dobro. Bato, šta vi kažete? Da li ili ne treba? Pa po meni, što se tiče prevare, ja je nikada neću oprostiti, ali sve ostalo, znači što može da se oprosti, ja ću da oprostim. Dobro. I gospođa Natalija Dević. Ja ću da kažem, dakle, da, sve je to ljubav, pa do nekle i prevara, ali nekako bih više voljela da niti oprašta, niti da mi se oprašta. Nema opraštanja, ne. ljubav. Evo ga, oni hoće da se i ljube i da se biju u isto vreme. Završen je još jedan met za pamćenje. Hajde da još malo uživamo u najzanimljivijim momentima.
prevara po meni znači i flert. Ako žena flertuje s nekim, a žene su, hvala Bogu, rođene i da umeju da to rade najbolje na svetu. Pa moj muž je varao davno, zaista. Evo, ja sam stvarno jedna prevarena žena. Na početku svoga braka ja sam bila prevarena. I sada sam 17 godina u braku. Ja vam govorim iz svog iskustva. Da veliki čovjek zaista može da se desi da u životu pogrešte. Ja kažem, ja zaista ne znam što donosi sutra. Ako počne da se dopisuje, to je već prevara u najavi. Znači, bit će kad tad. Ne mora tada, za mjesec dana, godinu dana, ali će sigurno biti. Ja kako rešavam kod sebe, u kući, u svome braku, da za sve postoji razgovor. Razgovor je onaj koji sve rešava, jeste. Ja mislim da u životu sve treba praštati, pa i to, jeli? Ne mora da postoji strah od raskida. Meni se nekako čini da kad čovjek počne da razmišlja o prevari, onda treba da počne da razmišlja u stvari zašto. Dobro. Zašto ima tu vrstu želje ili potrebe? Dakle, onda verovatno počinje da voli nekog drugoga. Šta onda u stvari radimo u vezi ako ozbiljno volimo nekog drugog? Bio sam prevaran, opraštao sam, zato i branim stav da treba oprostiti. Naprimjer, ako prijatelju nekom oprostite zato što vas je, ajde, koristim jedan žargon ovako sa ulice, zavrnuo za novac, ne vidim zašto ne biste oprostili osobi koju volite. Svako ima pravo da ima svoj stav i može tako da razmišlja i neka razmišlja tako, ali nemoj da ga nameće meni jednostavno koji ja to, ajde sad se borimo oko toga, ne razmišljam tako. Dobro. Svako ko voli taj je ljubomoran. A laže da nije. Ne mogu da zamislim da će taj odnos ikada posle toga više biti isti. Dakle, evo, svako neka pođe od sebe. Koliko može da prosto oprosti u suštini, da nikada ne prebaci, da ne sumnja ponovo, da ne bude ljubomoran. Dakle, to je ono glavno pitanje. Koliko će ta preljuba u stvari zatrovati buduću vezu? Ispade sad da mi, ako bi uprostili prevaru, možemo da dovedemo, da žena dovede ljubavnika i da živi sa nama i tako, pa nije tako, nismo baš toliko otvoreni, jel? Po meni, što se tiče prevare, ja je nikada neću oprostiti, ali sve ostalo, znači što može da se oprosti, ja ću da oprostim. Dobro. Tri runde, reč poznatih, reč naroda, najzanimljiviji momenti. Šta biste još poželili večeras? Pa naravno, vaš stav, dragi i poštovani gledalci, koji se nalazi na uobičajenom mestu u dnu ekrana. Vaš stav je strog i nepokolebljiv. Prevara je prevara i tu nema šta da se prašta. O posljedicama je trebalo da se misli na vreme. Sada je kasno za sve. Nikada, međutim, nije kasno za skidanje viška kilograma uz pomoć našeg generalnog sponzora. Dijet plus, kilogrami minus. Ne propustite naš sljedeći susret za nedelju dana. Na isto mjesto, isto vreme. Laku noć i prijatno. Izvolite, pozdravite se i tu su knjige.